Pa mislim da suštinski nije. Mislim da je bio toliko razočaran i negde utučen što su njegove novine ubijene. Ali nekako i pored toga mislim da nije mislio da će ići tako daleko. On se spremao da izvrši tu, da ode na izvršenje zatvorske kazne na koju je bio osuđen sa dvojicom novinara. I to je nekako šaljivo vrlo prihvatio, kao idem na par meseci da kopam krompir. Čini mi se da je mislio da je to vrhunac kažnjavanje njega lično, jer su mu ubili novine i to je bilo već dovoljno veliki udarac. Ja sam bila u ateljevu 212 jer je bio Uskrs i tamo se to proslavljalo. On je kretao u šetnju, znao je da sam u ateljevu, tako da je se vratio i pozdravili smo se, pitao me da li želim na ručak, ja sam rekla da ne. I tad smo se rastali, posle sam je otišla kod mame, pa kod svoje prijateljice, gde sam bila kad me mama zvala da mi kaže da se sa tatom nešto desilo i da dođem brzo kući. Kad sam došla kući, zvali smo mog brata koji je već bio otišao na mesto ubistva i onda nam je on rekao da je ubijen. Prošlo je mnogo vremena od kad se uopšte neko počeo baviti tatinim ubistvom. Bilo je nekih pokušaja pa se to prekidalo, u stvari se ništa jako dugo nije dešavalo. Jeste zanimljivo to što upravo Aleksandar Vučić, koji je bio ministar za informisanje te 99. i doprinao vrlo svojim zakonom o informisanju da se tatine novine unište, upravo je on bio taj koji je insistirao na tome da se nađu počinioci i da suđenje otpočne. Bilo je dosta kontroverzi u vezi sa suđenjem, u smislu neki ključni dokazi su se isključivali, pa su sledile tužbe, pa su se vraćali. Ja sam dva put bila, jednom kao svedok, jednom sam prosto prisustvovala. Jako sam to teško i mučno podnala oba puta, zato što odnos optuženih prema slučaju je strašno hladnokrvan i oni se vrlo, čak i njihovih advokata odbrane, ponašaju se kao da su već oslobođeni. Po mom mišljenju, ali u redu, možemo reći da sam ja vrlo subjektivna i emotivna, mislim da nema nekog poštovanja prema tati i uopšte suđenju za njegovo ubistvo u samoj sudnici. Pa, tata je bio prilično strog otac, u stvari, ali s druge strane bio je i nekako mekan i bio je tu uvek kad je trebalo da bude tu. Puno smo razgovarali, pogotovo u mojim nekim tinejdžerskim godinama. Tako da mogu reći da sam puno naučila od njega i onako sam ponosna, naravno, što je on moj otac. I mislim da i dalje čujem neke rečenice koje mi je on govorio kad sam bila mala.